inače, Andreja, jel' tako? Da, ja sam. Inače, evo da kažem i gledalacima, Miljanova supruga je na vezi, podržimo je. Pitam kako ste i da poželim sreću novu godinu. Hvala, držite takođe vama i svima u studiju. Želim da pozdravim se u studiju, pogotovo Doricu Marković. I da vam poželim sve najlepše naravno u ovoj 2018. godini. Hvala takođe. Izvolite, Andreja, vi ste želi da nam se javite. Ovako, nazvala sam prvo da kažem da gospođa Teodorina mama, ne znam tačno kako se zove, ja se izvinjavam. Što se uplašili svi od te mafije? Ne možete o čemu se raditi. Ja sam rekao, što se uplašili? Ne, on nije
pamite kako